Tonight. I veliki pozdrav svima ljudi da došli u novi klip. Evo nas ponovo, to jest prvi puta u Clash Royale na mome kanalu. Kao što vidite, ovo je kao moj account neki, ovo je moj deck. Tako da, danas ćemo gledati Clash Royale, nećemo nešto dugo raditi. Imamo vam silver chest za otvoriti, idemo 47 gold, 1 arrows, 7 tesla i ok. Tako da, ovo je kao moj deck koji koristim, ali mislio sam nešto da izmijenim. Tako da, nešto ćemo, musketere ćemo ostaviti, valkiru ćemo ostaviti, skeletone ćemo ostaviti, ćemo tornado, tako da vidit ćemo još šta ćemo i kako ćemo. Tako da idemo u battle da vidimo šta možemo i da, ovo je prvi gameplay na ovom kanalu i Clash Royale naravno. U ovom klipu nećemo ništa dugo raditi, neće biti dugačak klip, nego htio sam ovako malo da vam kažem šta će se dešavati na kanalu što se tiče gameplayeva i stavit ćemo vam musketere. Znači, na kanalu ćemo inače ovako snimati igrice, ali snimat ćemo sve vrste Android igrica, na primjer sve ono, vidjet ćemo još koje ćemo igrice igrati, tako da pišite dole u komentare koji želite vi igricu neko da vidite. Ok, imamo mi vam Witch, ok, imamo nešto priprema, opa, dobro je. Idemo, ok, idemo napad. Jo, ne, slučajno sam stavio Knight, da, što se tiče na kanalu bit će i vlogova, naravno, bit će i challenge, bit će svega, naravno, tako da, sad je još škola, naravno, ali kad završi škola, odmah se bacam, možda bude svaki dan klipova, to je bit će kad završi škola, ali sada još traje škola, tako da imamo još možda mjesec dana, tjedan dana, imamo možda još mjesec dana, ali ok, to sad će to proći. Ok, imamo, ok, u prednosti smo da srušimo kulu, on je isto level 7 i sad, balu, ne. Malo mu ostalo do kule, ljudi. Malo do kule mu je ostalo, tako da mislim da će neriješeno ispast. Da, neriješeno. I ja, koliko smo bili blizu, znači 103 mu je još ostalo, tako da ono, dobro je prošlo. Tako da ljudi, znači odigrat ćemo još jedan battle, ajde da ne bude baš toliko kratak klip. Tako da, eto što na kanalu će većinom biti gameplayovi, bit će naravno vlogova, challenge i tako vidjet ćemo još šta ćemo još snimati. I da, odmah je stavio tu, odmah je stavio balon, mrzim balon. Ok, treba će, ne, gotovo, sad mi je kasno lupim returanje. What the fuck, odakle? Knight. What the fuck će uspjeti? Neće, skeleton. Ne, džabe sam stavio skeletone, what the fuck. Ok, idemo, sad kad dodu skeletoni, bilo bi super, hop. Jao, baš sad stavi valkiru, what the fuck. Ok, imam ja valkiru, ne sam trebao tu stavljati, ali ok, moj je 5 level, njegov je 3, tako da ekstra. I jao, brati mili, ok, imamo 2 kule smo mu načeli, tako da kažem. I da, ovo ima spavnere, naravno, mora svako ima spavnere. What the fuck, zašto ti spavneri uvijek? To zovem spavnere, jer stalno spavnere. Ok, idemo vamo napad s desne strane, ali da... Ok, padamo u ova, idemo, čekaj, stavljamo kralja, vamo idemo i pada mu možda mislim da mu pada mu ljudi kula ekstra pada kula, to majstor, da to meni može pušti, ne pušta u stvari. Ok, dočekat ćemo ga vam, u stvari nećemo, bacit ćemo Wizarda bolje. What the fuck, i bam, tu, gotovo, bravo Wizard, Wizard je mnogo dobar. Idemo sada na desnu kulu sa Valkirom. What the fuck. Ako možda stavimo tornado vamo da može Valkira da ode. 3, 4, sad. I ne, Valkira s desne strane nisam vidio.
What the fuck, 894 imam kula. Ovo će biti izeznuto. Ne, what the fuck. Treba mi. Onaj, tornado, what the fuck, pala nam je kula ljudi, ali okej, prednosti smo, bolji smo, zato što imamo sad s lijeve strane da napadnemo, idemo knajte, idemo sad sve stavit ćemo sve. Pa tu je ovaj, what the fuck. Oh, what the fuck, nisam vidio ovog peku stvari. I sranje, okej nije sranje, tako da idemo vamo, moramo mu oduzeti onu kulu, moramo, okej, stavit ćemo vam knajta, idemo vam, ne, zašto je tu Wizarda? To, i ja. Idemo, musketer, idemo ljudi, 357 nam je ostalo, idemo, bacit ćemo, pada, to, kakva pobjeda! What the fuck, samo što imao balone, da nije imao balone ne bi me uspio, to jest nije mi. To bi bilo to što se tiče ovog gameplaya, nadam se da vam se svidio, ako je naravno ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo sljedeći puta, do tada veliki pozdrav.